Pozdrav ekipa, što se tiče ovog priveska, nije loš lep, to bez svake sumnje, međutim, ovo nije privezak za, jel, u džep staviti, u svakom slučaju, jer bi se već iskido i džep i privezak. U suštini, šta ja znam, ovo je više ovako, eto, za skupljanje, kao ukras ili nešto tako u tom smislu. Ali dobro, eto, imaju ovih što sam do sad ih skupio. Nisu loši, eto, za animacija i dekoracija. Ovo je još najduže što traje zvuk, kako da ovoga mora se držati, inače ovo kad se izvuče baterija, tada još uvijek kad se izvuče ovaj plastični deo zaštite za bateriju, koji ga ne može da se jednom pritisne da bi ovako svirao zvuk, nego se mora držati. Eto. Mada ja ne znam da li je ajkula ikada ispuštala ikakav zvuk, jel? Pa dobro. U nečijoj mašti izgleda jeste. I onda vratim ovu plastiku, jer neću koristiti ja džabe da i nema smisla da troši bateriju. Toliko za sada u ovom videu. Ako vam se svidio, lajkujte, šerujte, komentarišite. Nisam stavljao komentar na početak i ostalo, ali sada ga ponovo prebacujem, nije to to, morao bi ga opet upakovati, ali
tome slično. No, kao što rekao, lajkujte, šerujte, pa čućemo se i videti nekom narednom videu. Do sada toliko. Pozdrav.